skup, sad neki kažu, mi smo po idejama i po štimu u tome bolji od nekim poslovima automatizacije i ovo i ono. Vodio sam neke investicije u preduzećima i to i tako, uglavnom se sve oko toga bilo. Ali otišao sam dosta rano u penziju nazad. Predstavim se od 14. oktobra u Ljubljani. Pa kad se država raspala, onda to raspada se i to sve skupa. Ja sam onda bio neki slobodan strelac od 90. sad boga mi već 15-16 godina u penziji. Jel beše i gradonačelnik Ljubljane Kragujevčanin i tako nešto? Ne, on je tu rođen od Plana. Ja sam Dušan Dimitrijević iz Medveđe. A možda se znamo? Pa ovako, ja sam... Medveđa je bila pristupačna meni. Jer... Eto, tu je još jedna stara kuća koja je počela da propada, pao je krov. 96, tako. To su... A stric imao sam 10 i 6. Jeste. Manje. I tako. Da, da, da. A oni su bili učitelji u Omašnici, negde gore u... Ne, u Jasikovići. U Jasikovići, da, da. Svi ga živi, ja nisam fotogenična. Kako ne, jesi, pa šta ti pali, mora? Pali me jednu sam i... To što te pali, pali svima. Ne da. Da, mora. Dobrodošli. Kako ste? Ja sam domaćica doma. E. Takva domaćica, pa bravo domaćica. Boga mi da primam goste, a nisam na kapitu. Dobar dan. Kako ste? E, poručaka bila. Ali ja to. Ali ja sam Omir Bradić. Bio sam ja tu kod vas. Pukovnik Marković. O, gde si ti? Ebi, to je kaj to moja. Pozdravljam vas. Tako i pukovnik mi. Sad rado bio horoš. Ovo je novi član našeg udruženja. Ja tako. Ovo je. Ja ću biti za sada državom upravljati. Svetlana Gašić nam je predsjednik Zvezdana. Evo, evo, sad će Žika. Evo, evo, samo znači, otišao za momena da se spremi. Izgleda, kako je izgleda? Pa dobro, su došao. Pa od Andrića malo nas ima. Malo nas ima. Jeste Andrić ili Andrejević? Andrejević. Nije, nije samo to. Kako je otišlo sve po svetu i... Nekoga, nekoga nije. Ovo je, da mi sednjamo malo, ajde. E, znao je čovjek da se bi uredi ovako, uvijete to. Pa da nije to napravio, tu bi sad bio ko. Pa da. Šta je uredno? Evo ga, evo ga Momir dole, a domaćin će... Evo domaćin, kasni 2 minuta. Pamti mi neka, ja ne znam neko priča. A ona sad pita, da li uopšte da se čini, za koga da se cakuje? Ta boca raste kao trn i svi prolaze pored te boce, ono bode. Bode? Ne znam da primam goste, ali ja... Obavešte. Nisam... Dobar dan, ša Andrejcka, i ovo je Andrejcka. Dobro. Ja sam Ljubina. Tomine. Dobar dan.
Dobar dan. Dobar dan. Gospodine Trnušević. Jeste dobro. Dobro, hvala Bogu. Kako se vi ste? Dobar dan. Smo. Bravo. Ovo je ništa, ništa odlično. Pogledaj ga. To je zlatan tečaj. Da ga nema, treba ga izmisli. Da sam našao neke slike kad se dolazite ovo. Kad će da govorimo? Dođi se k mene. I dođi ga ono. Ti si mi veđi? Evo, okupili smo se danas ovdje u Dubravskim dvorima da osnujemo organizaciju Saveza potomaka ratnika 1912. 1920. godine, značajan datum, da nas se u Beogradu i drugim mjestima obeležava godišnjica vojvode Bojovića, pa njemu u slavu i u slavu svih ratnika i patnika slobode, da minutom ćutanja odamo poštu. Za one koji me ne znaju, ja sam Omir Bradić i u našem sastanku Ljubomir Ljuba Marković 1912. 1920. godine iz Beograda, koji je upravo zbog naše skupa i došao iz Beograda da ga pozdravimo na pozdrav. Ovaj naš skup organizujemo ovdje u Dubravskim dvorima i ja koristim priliku da se zahvalim našem domaćinu, evo ga on ovdje koji sedi, gospodinu Živoradu Žiki Andrejiću, koji je svoj dom roditeljski, svoje dvorište, pošto živi u Ljubljani, pretvori u Dubravske dvore, kao što to obično biva kod nas, da se zapuste naše kuće i naši domovi, naprotiv, njegovim trudom se održava to na najlepši način, a ono što je još lepše, ono što je još bolje, to je što je organizovao saborovanje Dubravskog dvora, na kome se odaje priznanje znamenitim događajima i ličnostima naroda ovoga kraja, koji su dali svoj doprinos za razvoj našeg i njegove sestre i strica koja nas je tako ljubazno dočekivala. Da se baš ovdje okupimo taj što se to čini ovdje u ovome dvoru, a danas na godišnjica je u besedi u Londonu rekao ove reči: ponoći, tamo nigde ni zračka svetlosti, sva je svetlost sa zemlje pobegla na nebo, jedino nam odoze svetlo. Pa ipak mi, nejaki u svemu, jaki smo u veri i u nadi u skorost ćemo. Upravo ta godina o kojoj je on govorio, Marković, besediti u okviru Svečane akademije, odnosno sabora koji se ovdje održava, zajedno sa Milanom Radićem, koga očekujemo, ali on je Sandrovca, ali da ne bi mi to vreme gubili, jer će početi da dolaze i druge zvanice ovdje.